Počeli smo pre 5 godina, naišli smo na dobre cipelice, baveći se nekim drugim poslom, a obzirom na to da imamo troje dece i da je od perioda raspada Jugoslavije problem pronaći dobru obuću za decu na teritoriji Srbije, došli smo na ideju da uvezemo i da počnemo da nudimo obuću koja je kvalitetna. Znači, radi se o ortopedskoj obući koja ima za cilj da podrži stopalo u pravilnom razvoju. Kod nas malo ljudi brkaju termine korektivne i ortopedske obuće. Korektivna obuća je obuća koja koriguje problem koji postoji kod određenog deteta. Znači, ovo je standardna ortopedska cipelica koja ima za posao da podrži stopalo u pravilnom razvoju. Nosi se od prvih ozbiljnijih koraka pa do neke 6-7 godine je idealno. Izrađena je od prirodnih materijala isključivo, koža je spolja, koža je iznutra, sve tehničke karakteristike koje ortopedija kao oblast zahteva su zadovoljene. Jedan od suvlasnika firme je ortoped hirurg dečiji, tako da o tim stvarima on vodi računa. Poznati širom zemlje, odakle sve dobijate poručbine? Pa stižu nam poručbine, pa prvo smo naravno krenuli na lokalnom nivou, polako smo se širili iz okruženja bliskog, su počeli da dolaze kupci po preporuci drugih mušterija. Jedno vreme je bila obuća prisutna na tržištu u Beogradu i Nišu, za sada imamo kupaca iz Beograda koji su svojevremeno mogli da nađu obuću u Beogradu, ali ekonomska situacija je takva kako jeste, tako da neko otvaranje poslovnice u Beogradu, u Novom Sadu, što bi bilo preko potrebno, za sada je status quo, znači sa tim ćemo sačekati još jedno duže vreme, verovatno. I ima puno naših ljudi koji rade u inostranstvu, pa se baziraju na našoj obući na taj način da kada dolaze na godišnje odmore, onda se snabdevaju obućom za neki naredni period ili šalju bake, dede i tako. Dovijamo se na razne načine. Šta vam je najveći problem u radu? Bolna tačka. Financije, naravno. Financije, fali pomoć države, naravno, kao i svima, u smislu, ne u smislu kredita, nego u smislu olakšica prilikom uvoza. Imamo problem sa nabavkom korektivne obuće, pošto se proizvodi tamo gde se proizvodi. Nama bi puno značilo da postoji način da rešimo uvoženje nekih manjih količina. Ovako moramo da čekamo da nam se skupi određeni broj tih recepata, da bi te cipelice stigle do dece. To su sve tako neke tehničke stvari koje bi mogle da se reše, verovatno, ako bi bila dobra volja prisutna, ali za sad su nerešive. U smislu, da, proširenje posla u smislu otvaranja prodavnica u Novom Sadu i Beogradu sigurno, ali za sada ostajemo u Subotici. Komplikovana procedura i... Financije, nedostatak novca, to je to. Nije, pa parama se naravno rešava sve, da. Druga stvar, neko mora od nas da bude prisutan da bi to moglo da radi kako treba. Što znači jednom nedeljno prisustvo tamo sigurno, a u principu i češće, sada je to problem finansijski pre svega. Uložiti da bi se otvorilo, snabdeo prostor, snabdelo robom i tako dalje.